Vi kao brate znali ovo? A sestra? Jeste znali da Miodrag sumnja da ima vanbračno dete? Ne znam, je li on znao, ali ja sam sumnjala. Vi ste sumnjali? Jeste nekad s njim razgovarali o tome? Ne, pošto ja ni u čiji život privatni ne ulazim. Ne dozvoljavam Ja moj, jesam tako da ne... Vi ste razgovarali? Pa mislim, nisam baš konkretno o tom pitanju, ali znamo se, hvala Bogu, da zlo ne čuje. Da. Jeste mu nešto rekli, savjetovali? Pa nisam, to je njegov život. Ja sam rekao da nisam siguran, nisam rekao da imam vanbračno. A da, niste sigurni. Tako je, nisam Znači, siguran. možda. U svakom slučaju, pa 50% publike nije u to sigurno. Da. A baš tako. Bez uvrede. Ko zna, možda ja imam u Slovačkoj, otkud znam. Oprostite, ali ja volim istinu da govorim. Mislim muške publike, jel? Šalim se. Šalim se, Miodraže, malo da se Ništa i opustimo. treba, odlično. Malo da se opustimo, odlično. Jeste. Malo je stegnuto. Dobro, vi Miodraže, evo pre 10. pitanje, ako ste spremni, vi ovako delujete prilično kao jaka ličnost, bokser, pa fizički spreman. I ova igra večeras ovde između vaše svesti i podsvesti nije nimalo laka. Tako. Recite mi ovako, nevezano, jel se vi bojite nečega u životu? Grmljavine, buba, žaba, Vidite, ja ne znam da li je to strah ili šta, ali jako se bojim pauka. pauka, jel? Kao insekat. Da. Toga, verovatno da postoji još dosta stvari kojih se bojim, ali sada ne bi da se vraćamo nazad, razmišljam, ali ima stvari kojih se bojim. Dobro. Onda možemo da imamo 10. pitanje. Može? Pitanje broj 10. Da li uživate u seksu sa svojim ljubavnicama više nego sa svojom ženom? Ajo. Eto mi razvoda braka. Da. Nemojte sad tako, mi je teško, još ne mučite. Vaš odgovor je istinit. Ili imate nešto da kažete vašoj supruzi sad? Pa je čovjek... Šta možete uopšte da kažete u ovom trenutku? Svi misle da su bokseri jaki. Ja u ovom trenutku nisam jak i ne znam šta da kažem. Verujem da ovo niste znali. Snajka, Jako sam iznenađena i začuđena. Posle 35 godina braka. i uvređena. Ali ste u ovoj situaciji koja nimalo nije laka za vas. Toliko na visini i toliko odmereni da sam ja zadivljena. Svaka vam čast. Jesam. Jest. Svaka vam čast. Snajka moja. Zakažite, molim vas, onaj Generacija. boks meč sa njim. Pa ja sam molim vas. zakazao, ja sam u klubu svako večer i od 7:30 sam znao. Delujete jače, molim vas, zakažite. Sešću ja na tu stole da vidiš kako tako? ću ti ja odgovarati. Miodraže, dosta smo stvari saznali večeras. I vas sada, ako se ja ne varam, jedno pitanje deli od 250.000 dinara. Znači, ako na ovo pitanje odgovorite iskreno, dobit ćete 250.000 dinara. Trenutak istine. Ako hoćete da ustanete, idete kući sa 100.000. Ako slažete, nemate ništa. Da li želite da čujete ovo 11. pitanje sad? Da. Idemo na 11. pitanje. Da li ste se ikada uplašili da bi vam tokom seksa sa ljubavnicom moglo otkazati srce? Moj konačan odgovor je da. Ja sam stariji čovjek. Stariji čovjek. Vaš odgovor je
istinit. Malo pre ste rekli, ja sam stariji čovek, to je kao pravden. Pošto imate ljubavnice, Slabije srce. Pa ne, ali što imate ljubavnice ako imate slabije srce i ne možete podnesete sve to. Ne možeš 35 godina jesti pasulj. Možeš preći nekad na meso. Ali vam je poređenje, Ne, stvarno, Tanja, mislim. nije neko poređenje. Šta da kažem drugo? Želite da kažete nešto? Ja? Da. Skuvat ćemo drugi ručak. mesto Ja znam, pasulja. samo želim u životu svom da idem uzdignute glave i da ne osramotim moju decu koju imam. Bravo. To je moj odgovor. Bravo, Snajka. Vaš Miodrag je zaradio sada ovim odgovorom 250.000 dinara. Ima 250.000 dinara. Čestitam vam. 250.000 dinara ste zaradili. I kažete mi sada, hoćete li da idete na pola miliona, 4 pitanja, neprijatnija, teža, za pola miliona, ili ćete odustati i idete kući sa 250.000 dinara koje ćete dati ženi da potroši. To sam ja dodala, to nema u scenariju. Da. Evo da vidimo šta porodica misli. Prvo da pitam vašu suprugu. Kažete vi, šta mislite, treba da ide dalje? Pa to bih da prepustim njemu. Ne bih ja u vezi toga odgovarala. Meni ne smeta iako on ide dalje. Neverovatno, Ali je na takva njemu. žena. Idemo dalje. Vi ste za dalje? Jesam za dalje. Šta sestra misli? Ja nisam, jer ja mislim da je ovo dovoljno što je čula do sada. Nije, ima toga još. Ima. Šta prijatelj misli? Ovo je tek pola šta je čulo. Ali čuće i on kad dođe kući. Ne, A šta i dalje više pa. idemo Da, da. još. Idemo Dobro, šta dalje. je odluka? Idete kući s A 250.000 na kraju dinara krajeva ti odlučuješ, brate. ili odgovarate na još 4 pitanja u pokušaju da zaradite pola miliona. Ako slažete, nemate ništa. Ja da sam do sad slagao, već bi ispao to jedno. Drugo, da li nosim kući 250.000 ili 5 miliona, posle ovih odgovora mi sve jedno je. Idem dalje. Čestitam. Trenutak istine. Pred nama je treći nivo, samo 4 pitanja. Ako odgovorite iskreno na ovo 4 pitanja, zaradit ćete pola miliona dinara. Jeste li spremni da čujete, znači to je sada 12. pitanje. Idemo na pitanje broj 12. Spremno. Da li svoje ljubavnice sa ponosom pokazujete prijateljima? Moj konačan odgovor je da. Vaš odgovor je